Vi mene zajebavate svi, a? Koga jeb? Nemoj samo da to bude čubi, brate. Da me ne sramotim kompaniju Šopard. A? Žeo me se. Ne, ne, ne. Tačno, ja znam recept. Koliko šta, kako, koliko ide, koliko puta rukom, koliko ja sad treba da odmorim. Dok ovo ne upije, onda sad nastavim. 3, 2, 1. A večeras, ako budem neka tema na pitanje novinara, naciju ću šokirati. Zapamtite me, brate. Šta ćeš reći, jel se zna? A ne, to ćeš, to znači, vidjet ćeš. Ja ću kažem da mene svi u kući mrze što sam zaljubljena u tebe od prvog dana. Da.